Dobro jutro, još jednom poštovani gledalci. Meni se u studiju pridružila Milka Krestoja, magistar političkih nauka i osnivač Međunarodnog centra za istraživanje Tesinog nasleđa. Dobro jutro, Milka. Dobro jutro. Došli. Hvala, bolje vas našli. Baš je rano. Jeste, baš je rano, ali hvala vam na tome što ste ispoštovali nas i što ste došli u rano jutro i što ćete nam ovde sada pokazati i demonstrirati neke stvari i objasniti čime se vi tačno bavite. Ajmo za početak da vidimo šta ste vi to nama doneli i o čemu se tačno radi. Ja ću da počnem prvo od toga da je naš Međunarodni naučni centar za istraživanje nasleđa Nikole Tesle osnovan 2013. godine, otvoren tačno na Božić. Evo, to je već deveta godina u koju smo ušli. I ono čime se mi zapravo na današnji dan najviše bavimo i gde je naša koncentracija rada, to je zdravlje. To jest, kao što je profesor Velimir Abramović najavio ulazak u takozvanu Teslinu civilizaciju, mi smo najavili takozvanu teslanizaciju medicine. Poznato je da je Tesla još pre 100 godina svojim aparatima i visokofrekventnim strujama lečio bolesti. Lečio se bolesti. I ono što je Tesla izjavio, to malo ljudi zna da je, osim toga što je Tesla, naravno, svi znamo ko je bio Tesla, i svi ga negde vezuju za struju, ali on je izjavio da bolesti ne postoje, postoji samo informacija. Tačno. A vi ćete nam objasnite na šta je mislio. Tačno, tačno. Znači, ta teslanizacija medicine je danas jako važna i izuzetno aktuelna. Šta to znači? To znači da je teslina medicina pre svega prirodna, zato što vi prirodnim metodima, zvukom, svetlošću, elektromagnetnim talasima i tako dalje, vi zapravo lečite ljude. Drugo, ona je regenerativna, zato što ona tim metodima i tim tehnologijama zapravo obnavlja i one organe koji traže, kako da kažem, tu regeneraciju. Dalje, ta medicina Teslina je visoko duhovna. Znate, mislim, neću danas jutros komentarisati šta i u šta se sve pretvorilo danas. Znate, jako je teško biti star i bolestan. Prvo, ako nas je Bog stvorio po svom obrazu, liku i tako dalje, nemoguće da nam je Bog dao i to da treba da budemo stari, da idemo sa štakama, da smo nepokretni, da smo jako bolesni, da svako ima biološki sat. U to niko ne ulazi, na sve što kažu volja Božja. Ali mi smo sebi za zadatak postavili da treba živeti dugo i da li je to moguće i živeti bez bolesti. Sad ću da vam postavim pitanje, da li je moguće živeti dugo i bez bolesti? Moguće, naravno. Kako? Moguće. Pa, zato što je zdravlje znanje. Kad vi znate šta treba da radite, čime vi treba da se bavite, šta je to što vi treba da pratite, u tom slučaju vi ćete tačno poslušati svoj izuzetno pametni organizam i vi ćete ići tim putem koji će vama to i obezbediti. Sad, koji su to putevi? Naravno, prirodni. Ako vi koristite razne biljke, tako da kažem, čajeve i tako dalje, osim ako nije u pitanju neka ozbiljna bolest, onda ste, što kažu, onda ste prinuđeni da koristite sve to što se na današnji dan koristi, ali jako je važna ta takozvana preventivna medicina. I stari ljudi kažu da je svaki lek u prirodi. I da svaki lek, pogotovo kada je prevencija u pitanju, za svaku bolest postoji lek u prirodi. Samo treba znati i, kao što ste vi rekli, znanje je osnovna stvar kako da držimo naše zdravlje. Naravno, zdravlje je zapravo znanje. Zato i govorimo o tome da treba mnogo čitati, da treba mnogo učiti. Jako su važne te vaše emisije gde ljudi govore o tome, ne samo o klasičnoj medicini, ona nije predmet današnjeg razgovora. Mi govorimo o jednom sasvim drugom pravcu u medicini koji se zove lingvistička kvantna genetika, talasna genetika, koja je zapravo i nastavak tog medicinskog, genijalnog medicinskog uma Nikole Tesle. Moram još da objasnim da je Tesla još, to je negde 1891. 92. godine, počeo da drži predavanja na temu lečenje visokofrekventnim strujama. On je inače bio majstor i za prezentacije, za reklame i tako dalje. Možete od Tesle da naučite jako puno u svim oblastima. Da, od medicine, da ne pričamo o tehnici, o tehnologijama, da je izmislio 19. 20. 21. ko zna koliko vekova unapred. Ali ono što je jako važno, to je da je Tesla držao
kako da kažem, prezentaciju tog svog predavanja, kako može da se leči tim visokofrekventnim strujama. I onda je jedan student, Monel, toliko bio opčinjen tim Teslinim predavanjem, da je 1910. godine objavljen udžbenik, ja sam ga videla u biblioteci muzeja Nikole Tesle, nažalost ta knjiga ne može da se iznese, da bi je pokazali, ali verujte mi na reč, znači na koricama knjige je fotografija Nikole Tesle, i to su studenti medicine u Americi izučavali Teslu u medicini. Nastavit ćemo razgovor. Idemo samo na kratko na Beogradske ulice da pogledamo kako je vreme trenutno, pa nastavljamo razgovor. Moj kolega Jovan čeka spreman. Dobro jutro, Jovane. Dobro jutro, ti želim i ovo lepo nedeljno jutro. Svim našim gledalcima koji nas prate ovoga jutra. Ja se nalazim na ulicama Zemuna i imam stvarno divne vesti za početak ovog prelepog nedeljnog dana. Trenutna temperatura je 14 stepeni. Nije hladno, sveže je, ali zaista je prijatno vreme. Nema oblaka, tako da nas čeka jedno lepo i vedro vreme sa maksimalnom temperaturom oko 28 stepeni. Tako da, mala preporuka za sve naše građane koji sada izlaze iz svojih domova ili malo kasnije, neka ponesu jaknu, ali sam siguran da će tu jaknu skinuti i ostati u kratkim rukavima ili nekom laganom odećom. Tako da, sjajne vesti što se tiče toga. Današnji dan, očekuje nas dinamičan današnji dan, pun aktivnosti za sve one koji žele da provere šta se dešava u gradu. Recimo, u 8 sati danas na Palilulskoj pijaci počinju dani Srema, Banata i Bačke sa svim tim ukusima sa prostora tog dela Srbije. Tako da, ukoliko ste raspoloženi za jedan lep doručak, Palilulska pijaca je mesto za to. Održava se sajam sporta, dani sporta na Adi Ciganlica početkom u 10 časova, a takođe i Sokolski dani biciklizma za sve ljubitelje sporta, rekreacije i bicikle koji će se održati u sportskom centru Šumice. Danas takođe nas očekuje dečiji karneval koji će se održati u Tašmajdanskom parku, tako da ja pozivam sve naše građane da izađu ovog nedeljnog dana i da se lepo provedu ma šta god oni radili. Eto, toliko od mene za sada, a da, što se tiče saobraćaja, onaj pravi nedeljni, tako da saobraćaja nema, linije gradskog prevoza su tu, ali stvarno verujem da za sve one koji će se voziti ovog pre podneva ili popodneva u Beogradu, da će zaista imati lepe i prohodne ulice bez gužve. Eto, toliko od mene za sada. Ja svima želim dobro jutro i vidimo se malo kasnije sa neke druge lokacije. Aleksandra. Mi se nadamo, Jovane, da će ta druga lokacija biti Palilulska pijaca u 8 sati, da ćeš nam doneti neki doručak. Jel može? Pa hajde da vidimo ako ne dođe do nekih promjena, važi? Može, dogovoreno. Hvala ti puno, Jovane. Milka, da nastavimo razgovor. Stali smo kod Teslinog studenta i o celoj toj priči kako je on želeo da, koliko se fascinirao sa tim njegovim predavanjem. Jeste, i da je objavio knjigu na preko 400 strana, to je znači udžbenik, nije knjiga da je pročitate, nego udžbenik za studente medicine u Americi. Onda možete misliti koliko je Tesla grmeo, tako da kažem, ne samo u oblasti tehnike, nego i medicine, što je jako važno. Moramo da napomenemo da sada ovo što ste upravo ispričali, medicina Tesla, da je, ne znam koliko su naši poštovani gledalci upućeni u to, da je Novak Đoković, naš, da možemo slobodno da kažemo, najbolji sportista na svetu, upravo zainteresovan za celu tu medicinu i čak je sa našim doktorom, koji takođe je vrlo čest i drago gost na našoj televiziji, doktorom Nestorovićem, počeo da pravi jedan određeni patent upravo na temu tih Teslinih proučavanja vezano za talase, magnetne talase, pri lečenju sportista. Pošto su sportisti ti negde koji imaju najčešće povredama. Jeste. I ja se nadam evo da će uspeti da naprave taj patent. A i vi ste neko ko sarađuje sa doktorom Nestorovićem. Imali ste sad nedavno i u Ruskom domu predavanje vezano za... Baš na tu temu, a to je Teslina električna medicina. I zaista je bilo posvećeno.
Jako. Da vam kažem, svaki put kada mi to organizujemo u Ruskom domu, a tamo ima negde oko 600 mesta, to je stvarno uvek prepuno. I ja sam jako i zahvalna i iznenađena koliko su naši ljudi zainteresovani da nešto čuju. Ja nikad nisam videla doktora Nestorovića u toj ulozi profesora predavača sa tako jakom temom kao što je ta Teslina električna medicina. Znači, on je sad već duboko u to ušao. Inače, moram da kažem da su za sada još uvek Rusi najdalje otišli u istraživanju Teslinog genijalnog medicinskog uma, a mi smo kao Međunarodni naučni centar Nikola Tesla zvanični predstavnici Instituta za kvantnu genetiku iz Moskve. To su, evo, i ovi proizvodi koje sam ja ovde donela, koje smo mi pokazali ne jednom i na vašoj televiziji i u našem centru. Ljudi su mogli, do COVID-a moram reći kako jeste, ljudi su mogli da dođu ceo dan besplatno nešto da probaju, da vide, da se ubede da to može da radi i da to može da im pomogne. Inače, Petar Garjajev je najveći genetičar savremenosti, nažalost, umro je krajem prošle godine, kažu od COVID-a, ne znamo. Na kraju, što kažu, svako ima svoj biološki vek i mnogo nam je bilo žao kad smo čuli tu vest, ali je iza sebe ostavio čitav pravac, jedno učenje koje se zove baš ta talasna, kvantno-talasna lingvistička genetika. Šta to znači? Znači, on je prvi koji je probio taj, kako da kažem, novi pravac koji je osnova buduće medicine. A to je da je sve talas. I kad vi pogledate, on je baš tumačio Bibliju, kaže, neko je u Bibliji napravio grešku. Nije prva bila reč i beše reč, znate. Nego je, kaže, i on je to popravio, rekao, prvo je bila misao. Jer pre nego što izgovorite, vi morate da pomislite. Prvo je bila misao, ta misao se pretvara u zvuk i u svetlost i tako se i širi. Zašto je to jako važno? Zato što naš genetski aparat, odnosno DNK, to su zapravo antene koje primaju informacije. Zašto smo sad malo pre rekli da su bolesti zapravo informacije koje se prenose i koje se dobijaju ili naslednim putem ili preko virusa, bakterija i tako dalje. I profesor Garjajev je objavio nekoliko veoma važnih studija na tu temu kako to može da se leči. Prvo, da počnemo od toga, da moramo biti pozitivni. Naš rečnik mora da bude sastavljen iz pozitivnih reči koje imaju svoju frekvenciju. I onda je napravio eksperiment kada se ljudi izražavaju ružnim rečima, psovkama, kletvama i tako dalje. On je pokazao i dokazao koliko je to strašno i koliko to utiče na zdravlje. Znači, ako naši gledaoci obrate pažnju i budu sebe disciplinovano... Ali to treba raditi na tome. Mi smo već prosto godinama već u tome i nekako smo i odrasli svi, pogotovo naš narod. Mislim, prosto su nam psovke sastavni deo jezika. E, ali da vam kažem, nije to ono ko dobar dan, znate, posebno u Bosni, jel? Mislim, to je ovako poštapalica. Ali kad imate svađe, rasprave i tako dalje, kad bi ljudi znali koliko je to štetno, koliko to utiče na naše zdravlje, ne bi nikada izgovorili ni jednu ružnu reč, ne bi se svađali. Sve može da se reši kako da kažem, mirnim, dostojanstvenim putem. Imamo dosta i poslovica, lepa reči, gvozdanak vrata otvara. Naravno, naravno. Tako da sve je to, sve to mi negde nosimo u sebi. Umija to jagnje kad kažu, jeste. Ali nikako da prosto primenimo i da to postanu i dela. Pa jeste, to je stvar kulture. Znate, kad vi tu kulturu negujete, onda će ona tako i postati. Znate, ja sam iz te generacije, da kažem, učenika koja je odrasla na našoj poeziji i kad mi počnemo, evo ja na primjer, ja kad idem ulicom, ja se setim Njegoša, ja što ću, ali sa kime ću, malo rukak, malena i snaga, i tako dalje. Ili, na primjer, zmaja, jel? I ako beho oni divi koji su nas ojačali, koji su nam krila dali, to beahu ideali, jer se na tome živi. Znate, i nešto sasvim sigurno treba promeniti u našem obrazovanju, da ta deca rastu na sasvim drugim, kako da kažem, osnovama, pre svega na srpskim dubokim tradicijama. Nije to slučajno što je... Na srpskom jeziku, na srpskoj kulturi, evo sad se zalažemo i za ovu ćirilicu. Tako da negde smo izgubili, potisnuli sve ono, a imamo zaista toliko i bogatu kulturu i bogatu istoriju i zaista smo narod koji ima sa čime da se potisne. Naravno, to je jako, jako važno, jer kad vi imate dobar
koren, jel to su tradicije. A imamo. A imamo, mislim, ne da imamo, nego smo da ne pričamo sad o Vinči, o Lepenskom viru i tako dalje, i da je Kljosov, ruski akademik, napravio tu DNK genealogiju gdje je rekao da smo najstariji narod. Dobro, u to vreme nisu bili narodi, ali to stanovništvo koje je zaseljavalo. Koliko se ja sećam, koliko uspem onako da izvučem negde neku informaciju i pored reke, čak nam koreni vuku, nešto je vezano i za Egipat i baš onako smo imamo... Prvo smo počeli od Dunava. Dunav je kolevka, da, to je ta Vinča. I onda se ta Vinča širila i tako dalje. I tamo su se ljudi vrednovali po znanju, koliko ko zna. Znate, kad mi dođemo do tih parametara da se na određena mesta postavljaju stručni ljudi, ljudi znanja, da se oni time razlikuju, a ne po stepenu materijalnog bogatstva, Tesla je, kako da kažem, da se izrazim, mogao da bude najbogatiji čovjek svih vremena. A umro je u najvećem siromaštvu. Ne znam, sad pravo da vam kažem, počela sam da sumnjam u tu teoriju da je umro u siromaštvu, zato što je uvijek imao ogroman novac. Ali je i najskuplji eksperimentator svih vremena. Njegovi eksperimenti su bili oko 2 miliona dolara. Ja sam baš nedavno u Ruskom domu bila dala jednu statistiku koju su doduše Amerikanci izračunali. Koliko bi on zaradio novca, nikakvi Rockefelleri, nikakvi drugi Rothschildi i tako dalje ne bi mogli da ga stignu, koliko on mogao od toga da dobije. E sad, dobro, bilo pa što kažu prošlo, sad se samo pamti. Mislim da je ostavio nešto iza sebe. Ostavio je to da srpski narod može da digne visoku glavu i da kaže, nijedan narod u svetu nema Teslu, imamo ga samo mi. Ali Tesla mora da bude deo državne politike. Ne samo onda kad Hrvati tamo na kovanicama evro hoće da stave njegov lik, nego on treba da bude deo državne politike. Ja sam toliko puta apelovala i preko televizije da se napravi jedan Teslin fond gde će svi naučnici, neka je to mala medalja, nije bitno, ali će svi naučnici biti ponosni, oni koji se bave istraživanjem Teslinog nasleđa. A nije tek, kako da vam kažem, nije tek ni zagrebano to. To je toliko ogromno, to je toliko veliko. I valjda će toliko doći... Toliko se toga još i ne zna. I toliko ne toga zna, još pa se... naravno. Čak nemamo ni tehniku, ni tehnologiju u današnje vrijeme da možemo da ispitamo neke Teslinje skripte koje ne mogu još ne mogu da ni se, da razumeju. Da se razumeju. Zato što je on uvek pisao tako da... Razumit će ga, na primjer, samo oni koji su Teslu shvatili. Oni će ga razumeti. Jer ja sam sa mnogo ruskih naučnika razgovarala koji su gledali te dokumente u Teslinom muzeju. Ja ću sad vama pokazati, evo, taj aparat, kažem, koga smo pokazali već toliko puta, ali sa ponosom on se zove potomak Tesle, zato što u sebi ima Teslinu ovojnicu, ima takozvani kvantni program Garjajeva. Na današnji dan ne postoji ništa bolje. Možda tamo, ja sam inače govorila o takozvanoj medicinskoj kapsuli Nikola Tesla, u kojoj se sve dešava za 2-3 minuta. Ali to je kosmički program i znači predviđeno je samo za kosmonaute. Nadamo se da će jednog dana to biti otvoreno i za nas. E sad, zašto ne bi Srbija mogla da ima, na primjer, takve aparate kao što je ovaj ruski aparat Petra Garjajeva i da to izvozi, da se time oduži Tesli tako što će tamo pisati Made in Serbia. A imamo te potencijale, imamo te snage, imamo Đokovića koji bi to finansirao, imamo doktora Nestorovića koji je jako... I koji bi bio najbolji promoter. Naravno. Svetski promoter. On je, inače, kažem, jako duboko sad ušao u tu Teslinu električnu medicinu i ne shvatio, on je to sigurno, ali je ranije znao, ali o tome nije govorio. Znači, šta smo mi, što Tesla kaže? Mi smo električno biće. Mi ne govorimo o medicini. To je fizika. Mi smo fizika, mi smo električno biće, gde sve ćelije treba da budu u elektromagnetnoj ravnoteži. One koje nisu ispale su iste ravnoteže, one su bolesne. Kako se to radi? Znači, vi uključite taj aparat. Kako se leče te bolesne ćelije? Lepo. Uzmete, na primjer, aparat. Evo da počnemo od toga. Uzmete aparat. Gde da ga stavim? Sad ću samo da pokažem još nešto. Da taj aparat radi na principu Teslinih, takozvanih torzionih polja. Vidite, nigde ga dalje nema. Znači, stvoreno je polje. To polje emituje talase, a ti talasi unose kvantni program Garjajeva u organizam. Kad to uđe u organizam, stavite tu jedinicu prema sebi. Jedinicu. Okrenete na... Jedinicu, dobro. Ovde se vidi Teslina spirala kao
znak priznanja da je to ipak... Hoće ovo da eksplodira sada kada sam stavila na sebe. Neće, neće, neće. Naravno, neće, naravno. Dovoljno je da to držite, na primjer, 3 puta dnevno po 30 minuta i zaista su sjajni efekti. Sjajni. Imamo toliko ljudi koji su se javili, koji su čak i pred profesorom Garjajevim govorili o tome kako su izlečili karcinom, kako su izlečili druge bolesti, šećer smanjili, na primjer, javio nam se čovjek od 27 na 5 i nešto i tako dalje. Znači, sasvim sigurno ta medicina radi. To je taj, kako da kažem, novi pravac. Ne mogu to da nazovem alternativnom medicinom, zato što je to medicina budućnosti. I to je profesor Nestorović jako dobro shvatio i prosto uhvatio i drži pod kontrolom. I vi to, kad držite, znači, taj program je ušao u vaš organizam i on po frekvenciji traži uzrok oboljenja. Znači, ne to da leči samo. Traži uzrok oboljenja, regeneriše organe i tako dalje. Sada nama fali još jedan aparat koji će da upravo pokaže. Da pokaže. Mi smo to donosili prošli put. To je jedan američki aparat. Možemo se organizovati za neki sledeći put. Koji pokazuje šta se događa u organizmu kada ti talasi uđu i taj program uđe u organizam. To je prosto neverovatno koliko smo mi pametan organizam. Pa Bog nas je stvorio, jel tvorac? I ćelije prepoznaju ulazak tog programa. Čak su radili eksperiment sa vodom. Voda isto tako pamti, kao što naš organizam pamti, sama voda pamti. I tačno su se pokazali, sad ja ne znam stručno možda da se izrazim, te neke ćelije u vodi kada je, na primjer, voda u porodici gde se peva, gde se priča, gde je sve pozitivno. Naravno, voda se pamti. Voda zapamti. I dobija drugu strukturu, da sluša kad sluša Mozarta, ili kad bi slušala ovu muziku današnju. I to je stvarno dokazano, to je stvarno snimljeno. I kada je negativno, tako na kraju krajeva reaguju i biljke. Kada neko kaže biljka mi ne uspeva. A neko me uspeva, a na istom mestu drži. Zato što i sa biljkama treba da se obraćate. Sve se to živa bić. Naravno, svi su... Naravno, osim vode, da me neko pogrešno ne shvati da je voda živa bić, ali zaista voda isto može da pati. Da, vodu možete da stavite na taj disk koga Rusi zovu katuška, pa me mnogi zovu pitaju, ili to kaćuša? Pa rekao, jeste kaćuša, ali u medicini, da? Tako da, taj mali, to je za kućnu upotrebu i, kažem, taj mali aparat na današnji dan je jedinstven u svetu koji traži uzrok oboljenja, a usput regeneriše i zdrave organe. Dalje, znači, taj veliki disk, kad se stavi bilo gde na telo, on radi po celom telu. Znači, vi ste ga stavili tu, a on je otišao po programu tražeći te niske frekvencije, odnosno ćelije koje su ispale iz elektromagnetne ravnoteže. Znači, on će ih odmah naći po frekvenciji, po programu i onda će početi da radi na tome da ih vrati nazad, zato što u tom programu su zapravo frekvencije zdravih ćelije. Znači, a ćelija ima sekundarno pamćenje i ona će početi... E, ovo je već nešto... Ovo je već, kako da kažem, isto jako ozbiljna stvar. Sad bi ja morala vas da isključim, da ovo pokažem. To je takozvani rezo. Dosta mi je. Dovoljno mi je. To su takozvane, pogledajte, to su takozvane ruske vojne tehnologije. Da, to sam htjela da vas ispričam. Šta su Rusi radili i šta i dalje rade sa svojim vojnicima? Pa, da vam kažem, oni ih čuvaju pre svega. Čuvaju. Na koji način? Zato što, na primjer, u Iraku, Siriji i tako dalje, zbog povećanog elektromagnetnog zračenja, ona izazivaju ili nove bolesti ili produbljavaju stare. I onda su oni došli, tu je isto profesor Garjajev, nekoliko generala, inženjera, naučnika i tako dalje, onda su oni napravili taj mali rezoton. Mi ga možemo isključiti. I ovaj rezoton zapravo ima 85 programa u sebi. Šta predstavljaju ti programi? Prvo, oni oko vas stvore takav štit, da vas štite od pojačanog elektromagnetnog zračenja. To je prvo i osnovno. Vi, na primjer, kad idete na ulicu ili ti vojnici koji su tamo na svom terenu, na svom zadatku, znači oni to nose u džepu ili oko vrata, okače. I znači, napravi se taj štit oko njih, negde oko 2 kvadratna metra, i oni su zaštićeni od pojačanih elektromagnetnih zračenja, ili očigledno da to zračenje je jako štetno i, kažem, posebno za hronične bolesnike, srčane i tako dalje. I zato mi imamo toliko puno, kako da kažem, smrtnosti i zajedno s ovim COVID-om, vidite sami šta se dešava. Znači, oni to drže. A da li ovo može, sad kada ste spomenuli, ja se izvinjavam, da li može da utiče na viruse, bakterije i COVID-19? Naravno.
Naravno, zato što vi povećavate imunitet. Prvo, čistite organizam, znači čistite od raznih otrova i tako dalje. Drugo, vi povećavate time imunitet. Jer u tom programu je najvažnija ta zaštita organizma, odnosno povećanje imuniteta. Kad vi imate dobar imunitet, vi ne možete tek tako lako da se razbolite. Ali, kažem, ovo je sad revolucija u medicini. Evo ovaj mali USB sa 85 programa. I kad ste u kući, on treba stalno da bude uključen, kao ja sada, što sam ga uključila. I on tada pokriva 40 kvadratnih metara. Jer mi u kući imamo sve elektroaparate koji izrače. Imamo televizor, imamo mikrotalasnu pećnicu i tako dalje, da ne pričamo ruterima i svaka kuća to ima, pa na svakom spratu i tako dalje. Znači, tu kad se stavi, to pokriva 40 kvadratnih metara, što je jako važno. Drugo, kad idete ulicom ili ga držite u ruci, znači pod toplotom tela, on vas skenira i odabira sam program šta će da radi sa vama. Vi uopšte ne morate da razmišljate što biste vi se udubljivali tamo, šta je to, kako i tako dalje. Interesantno, ali znači, program zna što treba da radi zato što on pre svega podstiče takozvani mehanizam samoregulacije u organizmu. Mi smo izuzetno pametna bića. Ali nam je nametnuta matrica po kojoj mi živimo. I zato nikako da se, kako ja kažem, mi smo inače u Ruskom domu promovisali jednu sjajnu knjigu koja se zove Nikola Tesla Buđenje sile. Znači, sila naša izlaska iz ove matrice jeste pre svega učenju Nikole Tesla i u pravcu koji smo nazvali civilizacija Teslijana. Što to znači? To znači besplatna energija, to znači briga o čoveku. Briga o čoveku nije samo medicina da kupiš lekove, nego preventivna, pre svega, medicina da se ljudi ne bi razboleli. U tome i jeste... Koliko su zainteresovani stariji ljudi? Evo sad mi mlađi, mi možemo da se edukujemo, možemo da pročitamo, ajde, upućeni smo u dosta stvari, ali kako reaguju stariji naši? Jako, jako dobro. Znate kako? Meni se... Da li razumeju sve to što pričate? Da vam kažem, ne moraju oni sve da razumeju. Kao što mi kad gledamo televiziju, mi ne razmišljamo kako se ta slika dolazi, preko kojih signala i tako dalje. Mi o tome ne razmišljamo, jednostavno uključili televizor, gledamo program. Tako isto i ljudi. Oni ne moraju da znaju principe rada sve ove tehnologije, ali ako to njima pomaže, znate, onda je to, kako da vam kažem, onda je to to što treba da rade. Mnogo ljudi mi se javlja, mnogo pisama dobijamo i uglavnom ja vodim tu korespondenciju sa svim našim ljudima i posebno naša dijaspora. Ja sam jako iznenađena koliko ljudi imaju veliki problema sa zdravljem u dijaspori. Znate, oni su ljudi koji rade kao vredni mravi od jutra do sutra, jel je naravno sve to utiče na zdravlje. I onda polako, jedno po jedno, mi se tako, kako da kažem, snalazimo i jako puno znaju, mogu da vam kažem. Ovo je sve Teslina medicina, nije tu ništa, kako da kažem, epohalno, revolucionarno, osim što su ljudi, ruski naučnici, posebno Petar Garijajev, došli do tih revolucionarnih saznanja izučavajući Teslu. Čak je profesor Garijajev istraživao posmrtnu masku Nikole Tesle da vidi zapravo, da uhvati tu neku genetiku, da vidi kako može da ga oceni u stvari ko je taj Nikola Tesla. Jer vrlo neobičan čovek koji se pojavljuje jedan put u ne znam koliko hiljada godina. Nema do dana današnjeg, evo, prošlo je 100 godina i nešto i nije se pojavio čovek takvog nivoa. Ne znam da li će se u skorije vreme pojaviti. Milka, mi smo nažalost došli, isteklo nam je vreme, došli smo do samog kraja. Mi smo tek zagrebali, što se kaže na ovo. Pa jeste. Evo, samo dve reči da kažem što sam donela i ovu. To je jako stari aparat koji se zove... Ali sledeći put da nam donesete i onaj američki pa ćemo da odradimo ceo eksperiment. Može, evo. Znači, to je poznata takozvana Kirlianova kamera koja zapravo slika vašu auru. U auri se vidi sve. Vidi se i vaša bolest, informacija i tako dalje. I zdravlje, naravno. Ako ste zdravi, onda je ona slika jasna, konturi su vrlo jasni. Ako ste bolesni, tačno imate crtice na tim delovima gde su smešteni naši organi. Da ne verujete, da?
Ko je prvi napravio fotografiju aure? Naravno, naš Tesla. Da. Znači, 50 godina posle Tesla, ruski naučnik Kirlian je napravio ovu kameru. Vidite kako je ona jako stara. Ona je muzejske vrednosti. Ja je ovako vrlo redko i pokazujem. Ali imate savremene varijante sada na osnovu, kažem, Kirlianovog efekta. Imate nove aparate, ali to nije to. Ovo su ti prvi koji su napravljeni. Kako je napravljen, tako je proglašen za državnu tajnu Sovjetskog saveza. Da možete misliti, naprimjer, vi odete u prodavnicu, hoćete kupiti neke proizvode, vi imate sa sobom ne ovako veliku kameru, nego imate sad male ove koji su, pogledate, da li vam to odgovara, ne odgovara, da li je to sveže, nije sveže, odete u apoteku, odgovara vam lek, ne odgovara, idete na pijacu i tako dalje. Znači, vi možete svuda sa tom kamerom malom, da, ja sam čak predlagala da se napravi ta kamera u mobilnom telefonu, naravno, nisam još uvek došla do toga. Da, zato što, taj patent, da. Pa, ne, nisu baš svi tako radi da to prihvate, jer bi onda čovek bi... Posledice jeste, posledice su razne, po... Što se kaže sad tu? To su ta znanja koje bi običan čovek imao i onda bi mogao da se snađe u svakoj situaciji pa kaže ovo ću da uzem, ovo ću da jedem, ovo neću da jedem, ovo mi odgovara, ovo mi ne odgovara i za mnoge druge stvari. To bi bio problem. Pa u tome jeste problem, zato to još uvek tako stoji, kako da kaže. Doći će dan, da vam kažem, sve ima svoje. Doći će vreme, ne znam da li mi živimo u tom veku, ali sam sigurna da će to vreme da dođe. Sasvim sigurno. I samo da kažem, naš web sajt www.teslaheritage.com ili teslaheritage po srpski, da.com, ima 1.300.000 ulazaka. Mi smo tamo postavili jednu matricu za podizanje imuniteta. I svako ko uđe na vaš sajt. Svako ko uđe može to da posluša i dalje apelujemo na ljude da slušaju tu matricu, da čuvaju sebe, da čuvaju svoje zdravlje. Niko vam ga neće sačuvati ako vi sami o tome ne vodite računa i Bog će vas sada čuvati. Hvala vam, Milka. Ovo je divna poruka za sam kraj. Hvala vam.